Dobro večer svima. Drago mi je što se vidimo i ove godine na Međunarodnom folk festivalu. Doista nekoliko godina je bilo na omladinskom stadionu, ali smo se vratili na trg, ali uvek i trg i omladinski stadion uvek su puni. Zahvaljujem se organizatoru i želim da pozdravim sve učesnike, ima ih 170 iz 5 zemalja, zajedno sa dva naša orkestra. Nadam se da će svake večer biti dobra igra, dobro raspoloženje i da ćete uživati. Želim da pozdravim i ovaj mali festival ženskog stvaralaštva koji je ovde na trgu, kao i mini sajam knjiga. Imamo puno programa tokom Pirotskog kulturnog leta i koncerata i raznih događanja i mnoge institucije i mnoge organizacije su se uključili u Pirotsko kulturno leto, ali čini mi se da je zaštitni znak Pirotskog kulturnog leta upravo postao ovaj međunarodni folk festival gde svake godine upoznujemo kulturu drugih zemalja, gde svake godine upoznujemo i postajemo braća i sestre sa drugim gradovima. Tu nam je i dron. Možete da vidite novitete, doista bezopasan je, ne očekujemo od njega ništa loše nego lepe slike. Svake godine dakle upoznajemo kulturu drugih zemalja i drugih gradova, svake godine se lepo provodimo i svake godine dokazujemo da Pirot jeste dobro mesto za življenje, da imamo puno dobrih ljudi, da smo dobri domaćini i da nismo škrtice. Pa neka tako bude i ove godine, proglašavam 11. Međunarodni festival folklora otvorenim. Hvala.